Zdravo i dobrodošli u novi video u kojem želim da pričamo o jednoj jako lijepoj i zabavnoj temi, a to je kako da učiniš svoj decembar magičnim nego što jeste, možda u ovom trenutku. Ja sam se jutros probudila dosta rano, mnogo ranije nego što inače ustajem. Probudila sam se u 5:55, doslovno se unezverila zato što je zvonio alarm, jer nisam mogla uopšte da prepoznam šta je u pitanju, znači toliko mi se spavalo. Međutim, tata je dovozio Belu, ona uglavnom bude kod njih vikendom i onda nekad ponedeljkom ujutro je doveze kad krene posao. I danas je išao nešto ranije, tako da sam ja rekla nikoli ne, ja ću ustati jer želim svakako da ustajem ranije. Naravno da u 5:55 sam se pokajala, apsolutno, ali sam svakako ustala. I onda sam se tek setila, bože koliko ja volim zimi da ustanem tako rano, dok je još mrak na polju. Znam da većina ljudi ne voli da radi apsolutno ništa u životu dok je još mrak na polju ujutru. Ali nekako kada upalim sve te lampice u dnevnoj sobi, kada skuvam kafu, kada sednem, kada Bela tu legne pored mene, kada uzem svoj dnevnik, osjećam se toliko savršeno, sednem, prvo izmeditiram, onda sedem malo razmišljam o tome šta želim tog dana, te nedelje, od danas je ponedeljak, tako da baš to nekako lepo potrefilo da isplaniram šta želim za ovu nedelju, kako želim da se osjećam, šta želim da postignem, kakva mi je namera za ovu nedelju i tako dalje. I onda, obično, kad tako sednem i otvorim dnevnik, pustim da mi dođe pitanje na koje želim da odgovorim ili generalno šta želim da radim. I onda sam nekako, došao mi je kao što bih rekla download, jedno pitanje kako možeš da učiniš sebi decembar još magičnijim. Naime, kada dođe ovaj period godine, generalno je sve toliko predivno i toliko je magično da apsolutno, iako ništa ne radimo i samo se prepustimo, već ćemo baš onako jako osjetiti tu magiju. Međutim, neminovno ovaj period godine traje, jel kako za koga, ali ajde da kažemo mjesec dana. I ako se zaista ne uključimo, ako ne osvijestimo u kom smo periodu godine i koliko zapravo je sve ovo predivno, i ako ne damo svoj maksimum da maksimalno iskoristimo ovih nekoliko nedelja, može se desiti da nam ovaj decembar, početak januara, samo tako potrče i da onda ne iskoristimo priliku da zaista uživamo u svemu čemu možemo da uživamo tokom ovog mjeseca. Ja zaista smatram da ovo ne mora apsolutno da se odnosi na decembar, ovo je sad samo trenutak u kojem pričam o ovome zato što je ovaj period godine, međutim, ovo su neki postulati i neki pristup koji možeš da iskoristiš nebitno koji je period godine u pitanju, samo ja to volim ako već dobijemo nešto od spolja, neke olakšavajuće okolnosti, da onda njih iskoristimo, zašto da ne. Tako da sam sela i krenula sam da razmišljam, ok, šta želim da radim tokom decembra, da sebi sve učinim toliko lepšim, da napravim sebi neku predivnu atmosferu, i da zaista onako iskoristim ovaj period godine da radim sve te stvari koje možda u drugim periodima godine ne radim, jer jednostavno praznični period znači nešto. Tako da ja sam ovdje popisala neke stvari, podijelim ću vam svoju listu, malo ću i proširiti svaku tu tezu u želji da vas malo inspirišem, podstaknem da i vi napravite svoju listu stvari i da onda zaista maksimalno iskoristite ovih nekoliko nedelja koje su ispred nas. Naravno sam ja krenula se snimam, neko je krenuo u komšiluku da drnda motornu testeru, pa sam izašla napolje na terasu kao neka baba, onda onako stojim i gledam. Ko sad drnda? Ali, dobro, neće me to omesti, uopšte mi ne interesuje više ništa s polja, jer imala sam u proteklom periodu neki projekat na kom je bilo potrebno da snimam videe redovno i u tim videima apsolutno ne sme da se čuje ništa od spolja, pošto su jako edukativni i profesionalni, treba da budu do jednog programa. I onda, naravno, zakon prevlačenja radi neverovatno, onda komšinica pušta muziku, onda neko se svađa, onda neko uključuje motornu testeru i tako dalje. Tako da zakon prevlačenja radi uvek, tako da možda bi malo mogla da poradim na tome. Ok, vratimo se na temu. Kako mogu sebi da učinim decembar magičnijim? Ja sam to, posle kad sam očitala, shvatala da postoji kao nekoliko kategorija, tako da nisam sad to ispisala, ali u kodu ću. Postoji sve ono što možemo da uradimo s polja, i što se tiče nas i što se tiče našeg okruženja. Tako da ja sam onda napisala prva stvar, šljokice na očima i trepavice. I razlog zašto sam to prvo napisala je zato što sam sebi to obećala još tamo negdje u novembru i onda
krenem pa stanem, pa krenem pa stanem, zato što obično kada ujutru krenem da se spremam, nekako sve to ostavim za poslednji trenutak, ostavim sebi možda pola sata da se spremim i nikako sebi da objasnim da ja ne mogu da se spremim za pola sata, se našminkam, obučem, stavim nakit i odradim kosu, srednje, sve što je potrebno. Znači, nema šanse. I onda se sebi rekla, ok, Jana, moraš malo ranije da kreneš, ako imaš neki coaching, ako imaš neki sastanak, ako imaš nešto fiksno, nebitno šta je u pitanju, znači, ostavi sebi dovoljno prostora da to sve poradiš i naravno sad to radi deo organizacije, naravno, gde je okej, idem na trening ujutru, vraćam se, istuširam se u teretani, vraćam se ovdje, znači treba da se našminkam, treba da doručkujem, treba da jela kojem neke coaching ili nešto, treba da ostavim prostora dok to ne počne. Tako da organizacija radi sve u 16, ali ono što hoću da kažem jeste da uvek ako želimo nešto, bilo šta, treba da nađemo način. Tako da evo, danas je prvi dan ostatka mog života i ja sam odlučila da stavim šljokice na oči, ne znam da li se vidi, sad ću malo da priđem, ne znam da li se vidi, u pitanju su, prelepo, u pitanju su NYX gliteri, ostavit ću dole link ako ih nađem, a mislim da ću ih naći, imam srebrne, imam zlatne, i onda ja kad stavim sjenku, odradim make-up ovako standardno, onda uzmem, imam neki kao kremasti highlighter, stavim ga na kapke i onda uzmem četkicu i onako pomalo natapkam te šljokice i to toliko da neku čar make-upu i skroz mi onako praznični make-up look, jel? To je nešto što apsolutno možeš da koristiš kad god, ali ja to volim tokom praznika i zaista sam kupila to prošle godine na zimu, iskoristila, odložila kad je prošao taj neki period godine i sad sam kopala tamo, tražila i našla ih ponovo. Tako da sam obećala sebi to i naravno ove trepavice. Uzela sam neke Ardellove pojedinačne trepavice sa nekim lepkom koji stavite na foliju pa ih utapkate ovaj kraj trepavice, odnosno taj, tu tačkicu gore i onda negde zabodete između trepavica. Još uvijek ih testiram, imam utisak da bih mogla čak i malo duže, ali ovo su neke, joj bože, na mislim da je srednja neka dužina ili čak i kratke, pogledat ću. Sve u svemu, ostavit ću link iza njih, okej su mi, ali moram još da se navežbam. Ja malo prestavljam i Nikola sad i preko puta mene radi i ja stavim na jedno oko, stavim par komada, možda 4-5 i ovako pogledam u njega i kažem mu, ajde mi reci koje ti je oko lepše. I on ovako gleda jedno, gleda drugo, gleda jedno, gleda drugo i kaže ovo i pokazuje na ovo gdje imam. Ja rekao, dobra da se nisam patila bez veze. Tako da, eto, šljokice, trepavice, šta sam još htjela da kažem, nešto mi se otpalo na pamet dok sam ovome razmišljala. Da, desi se to da ja sad kako sam, došla sam danas jutro sa treninga, našminkala sam se, treba još da doručkujem. Sine smo kasno jeli, volim da radim intermittent fasting, ne znam, trudim se 16 sati. I ne svaki dan, ali kada mi prija, onda da. I onda sam shvatila, ok, pošto svi još kasno jeli, ješćemo danas malo kasnije i sad razmišljam kada da snimim video, jer kao nemam energije. Dovoljno. I onda sedem da snimam video i izgorim, pa da, ovo je stvarno me boostuje, ali to je to. Ne dešava se pre aktivnosti, nije potrebno da se motivišete pre aktivnosti, nego možda se motivišete u toku aktivnosti, jer vas ta aktivnost motiviše. Ok, ovo je jedna od tih stvari. Dobro, nastavljamo dalje. Samo da vidim šta sam još rekla što se tiče nekih stvari kao spolja. E, također, da, rekla sam manikir u nekom prazničnom duhu. Postoji jedna boja koju sam ja stavljala, moja sestra ima salon, joj skoro otvara novi salon, jako se radujem tome. Fabulous by AB. Ona ima jednu boju koju sam ja stavljala, čini mi se, pre 2 ili 3 godine, baš kao novogodišnje nokte. To je neka onako savršena crvena sa šljokicama, inače ne volim šljokice uopšte na noktima, ali ta jedna boja je savršenstvo. Tako da nadam se da ću nju odraditi ove godine opet. Ako ne, onda bit će nešto u tom stilu, ali definitivno hoću da mi nokti odražavaju taj festive mode. Sad su trenutno zeleni sa hromom, ali radit ćemo nešto drugačije, malo u petak. Dobro, šta još? Ono što nisam napisala, palo mi na pamet jer sam ja to već uradila. Ako niste, definitivno uredite svoj životni prostor. Ubacite lampice, okitite, stavite neku dekoraciju. Ja jako volim u posljednjih nekoliko nedelja da uzmem, imam u Lidlu cveće kao buketi ruža ili vidjela sam juče, šta sam juče vidjela? Da su bili gerberi.
Onda neke orhideje i tako, svašta nešto ima lepo. I onda ja to uzmem i svake nedelje po jedan novi buketić i stavim to negde u ugao i stavim svoju šišakicu, stavim svoju jelku, malu, kao plastiču. Tako da, to je onako, dok sedem pijem kafu, da gledam u to, to me toliko umiruje, usrećuje. Stavila sam neke nove mirisne štapiće, to je naravno sveća i tako, sve pomalo i to mi toliko uliva neki mir, neku lepotu. Samo dok gledam u to, već se napunim energijom. Tako da, male stvari čine čuda. Dalje, također ono što sam odlučila da ću da radim tokom decembra jeste da se vratim treninzima i već sam to odradila. Uzela sam novi program od Katarine Perulićić, Train Like Me. Ne radim ono kao uporedu sa njom, nego krenula sam malo kasnije, ali sam stvarno sad u fazonu, ne želim da se opterećujem, ne želim da se forsiram, nije mi bitno sad da ovo bude ono, da dam svoj maksimum i tako dalje. Ne, nego zaista samo da se vratim u teretanu, kao što sam se vratila nakon 2 mjeseca. Da se vratim u teretanu, treniram te 4 puta nedeljno. Prošle nedelje sam radila eto 2 puta donji deo tela, 2 puta gornji deo tela. U svakom treningu odradila sam i kardio. Tako da radim i vežbe za stomak, znači u suštini gledam da odradim tih sat vremena, sat i 15 dnevno, tokom, kažem, 3-4 dana i da zaista se nekako osjećam dobro u svom telu. To mi je cilj, da pokrećem svoje telo, da šetam svakog dana, apsolutno, na svežem vazduhu. Također, izbacila sam i šećer. Ne 100%, ali 80% sam ga izbacila. Dakle, prošle nedelje, od ponedeljka do nedelje, nisam ništa unela od prerađenih namirnica. Jesam možda čipsa, ali nešto jako malo. Znači, generalno šećer, baš sam se fokusirala da njega izbacim. I u nedelju, juče sam pojela kod svekrve, naravno, pravila neki Jaffa kolač koji izgledao savršeno i onda sam bila fazonu, ok, uopšte nije bitno, uzet ću jedan kolač i onda smo popodne Nikola i ja, kada smo večerali, imala sam neke kukije, neki sladoled, ja sam stavila te kukije u rjernu. Ali su to neki kuponi, ali imaju kao 3 vrste čokolade. Ja sam ih stavila u rjernu, to mi je tako došla inspiracija. I kada se u to ugrejalo, samo sam preko toga stavila sladoled i borovnice i to je bilo jako lijepo. Tako da sam bila u fazonu, ok, ne želim da se ograničavam jer znam da će mi biti posle jojo efekat zato što jako volim slatkiše, ne želim sad da kao sve izbacim i onda posle da proživljavam posledice toga. Ne, hajde na minimuma da stavimo i mislim da će mi to biti nekako najzdraviji, najodrživiji pristup. Tako da, nekako da stvarno u ovom periodu godine svoje tijelo maksimalno rasteretim, zato što naravno ćemo ga opteretiti za vrijeme praznika novogodišnjih i božićnih, tako da bar da onako lijepo pripremim tijelo, rasteretim, pa i to kad dođe da zaista tijelo ne bude opterećeno, nego da bude u maksimalnom balansu. Također, rekla sam sebi da ću da idem u shopping i da se pripremim za najbolju verziju mene u 2024. Dakle, hoću da malo više, pošto sam to već počela tokom ove godine, da malo više razmišljam, ok, kako se najbolja verzija mene u ovom trenutku oblači, kako najbolja verzija mene u ovom trenutku izgleda. I onda želim da idem u shopping i da malo po malo dokupljujem. Treba mi neka nova sportska garderoba, me baš onako smorilo ovo sve staro, imala sam baš onako period aktivnog treniranja ove godine i onda stalno sebe gledam u jednom tistom, sam me to već malo smorilo. Tako da hoću malo da dopunim neke nove boje. Šta još? Također ove godine rekla sam malo više, želim da se fokusiram na suknje, haljine, štikle i sve sam to odradila, jako sam ponosna na sebe, također nakit i tako dalje, znači sve to što onako kao dodatak i generalno neka ženstvenija garderoba i da malo više preglim svoju žensku energiju, to mi je baš onako veliki zadatak i veliki projekat u ovom periodu, tako da na tome ćemo eto poraditi i kroz neki shopping u narednim nedeljama. Ok, e sad, kad smo već kod toga šta želim, ko želim da postanem i kako se oblače najbolje verzije mene i tako dalje, želim definitivno da popišem ciljeve za 2024. Verovali ili ne, ona još nije do toga stigla, ali imala sam baš dosta obaveza oko vodiča za manifestovanje i generalno oko coachinga i svašta nešto i baš sam želela da nekako izdvojim vrijeme da se malo resetujem, da se malo opustim, povežem sa sobom i onda da pišem ciljeve, tako da mislim da će to krenuti ove nedelje. Ja sam prošle godine krenula da pišem ciljeve, pa onda to trajalo i trajalo nekoliko nedelja i onako kad god se setim nečega onda dopunim, jer u datom trenutku nije mi ono kao baš sve u glavi.
Tako da odlučila sam da ću da pišem ciljeve na jednom mestu na kom sam prošle godine pravila deo kursa Iskoristi svoj puni potencijal, deo ciljevima, i to je bilo u kafeteriji u Kralja Petra u Beogradu, i rekla sam, pošto to toliko bio neki period godine gde sam ja ponovno birala ko želim da postanem u ovom životu, gradila svoju karijeru iz početka, prolazila kroz dosta onako jednu izazovnu tranziciju, želim sad da se vratim tamo kao ova verzija sebe i da prvo uradim rekapitulaciju svega što sam postigla. To obavezno radite. Šta sam sve postigla i ko sam postala ove godine, o čemu sam pre godinu dana samo maštala, a danas živim. I onda posle toga kad to sve osvestim, kad se zahvalim, kada prigrlim sve to ko sam postala, onda naravno iz te energije da pišemo i planiramo 2024. Dobro, ono što sam još rekla jeste da želim da ranije ustajem, kao što sam rekla na početku, osvijestila sam koliko mi to prija, tako da ne da bih ranije ustajala kao da bih nešto više postizala i to, ne, nego samo da bih se punila energijom, da bih uživala, kažem, u tom nekom miru i tišini. Ujutru, šta još želim? Želim da provodim malo više vremena na nekim mestima koja me pune energijom, u mojim omiljenim kafićima, restoranima, i da radim neke stvari onako samo zarad opuštanja, da čitam neku knjigu ili da pišem dnevnik, da se ne opterećujem. Obično ja kad odem negde u kafić, ja pijem kafu ili radim pored toga, i naravno da sam rad kao rad mene puni energijom na neki način, evo i da sam to rekla, ali ne, ne radimo sada to, hoćemo maksimalno da se opustimo, iskuliramo, odmorimo. Jer zaista, isto kao i mišićima, mišići rastu kada su u periodu odmora. Isto kao i mišićima, tako je i našem telu i našoj duši potreban odmor. Potrebno nam je, mislim, i mozgu i svemu da se sve slegne i da zaista integrišemo sve što smo naučili i sve što smo postali tokom ove godine. Potrebno nam je da uđemo u jedan mod mirovanja. I onda zaista hoću sebi da pružim taj period gde nisam u akciji, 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 nego zaista odmaram, prepuštam se, opuštam se, povezujem sa sobom i puštam da mi se slegne sve ovo što ima da se slegne. Zaista radila sam na mnogo stvari ove godine. Šta još? Provođenje vremena sa porodicom i prijateljima. Baš sam učer rekla Nikoli, želim da tokom ovog perioda ugošćavamo ljude, da zovemo njegove, moje prijatelje, kumove, apsolutno sve po redu, i da šetamo i centrom grada i da onako punimo se energijom tih svih ukrasa. Također, sinoć smo Nikola, preksinoć smo išli šetali po gradu, iako je bilo jako hladno, ali toliko mi je lepo i pored te sve zimoće, kada je grad toliko prepun, kada sve sija oko nas, miriše na kuvano vino, baš onako predivno. Tako da, zaista da provodim vrijeme i sama, i sa Nikolom, i sa porodicom i prijateljima u ovoj novogodišnjoj atmosferi. Večeras idem da kitim jelku kod drugarice, da kitimo njenu jelku, i bit će onako neko društvo, i baš se jako radujem, mislim da će biti jako, jako lepo. Dobro, šta još smo rekli? Dobro, provođenje vremena, provođenje vremena u energiji mojih želja. Šta to znači? To znači da, kao što smo naučili u vodiču za manifestovanje, posljednji korak u procesu manifestacije jeste taj da što češće i što više budeš u energiji onoga što želiš da stvoriš u svojoj realnosti. I zato želim sebi da u narednom periodu radim stvari koje će me sve više povezivati sa mojom željom, mojim željama u datom trenutku, da prosto sedim, vizualizujem, afirmiram, osjećam kao da sam već tamo gde želim da stignem, i ne samo da bih to manifestovala i stvorila, to će se neminovno desiti, nego prosto da bih se punila energijom i da bih se podizala energetski, da bih zaista uživala u tom procesu, jer je to ono što osjećam da mi je potrebno u ovom periodu. I također rekla sam sebi još jedna stvar, da želim da radim stvari u kojima uživam, ali stvari koje su tu samo zarad uživanja, da apsolutno ne moraju da imaju nikakvu svrhu, nego da samo mi bude lepo. Tako da neke od tih stvari jesu to ispijanje kafe, čitanje knjiga, konzumiranje nekog lepog sadržaja, šetnja po centru grada i tako neke stvari, masaža, također hoću da idem na masaže, ali generalno nije bitno šta, bitno je samo da me puni energijom i da ne mora da ima nikakvu kao produktivnu vrednost, nego samo da mi bude lepo. I za kraj još neke dve stvari koje nisam rekla, jesu novogodišnje putovanje, to također jako željno iščekujem, nismo još ništa zvanično isplanirali, ali imamo neke planove velike.
I takođe, još jedna stvar koju sam dodala jeste kreiranje sadržaja koji me usrećuje. Rekla sam sebi da, eto, kada se napunim energijom, kada se prepustim, opustim, povežem sa sobom i tako dalje, kada se zaista osjećam jako, jako dobro, onda želim da pustim taj overflow, samo da se prelije na sadržaj koji kreiram i na sve vas koji ga konzumirate. Tako da, eto, danas sam bukvalno iz svoje neke pozitivne, lepe energije učila da snimim video, da snimim set, da napravim set storija i tako dalje. Sve ono što će omogućiti da se ta moja energija samo prelije na neki komad sadržaja, a onda da se prelije na osobu koja će ga konzumirati. Tako da nadam se da sam uspela da vam prenesem ovu energiju. I za kraj želim sve vas koji ste u istoj ovoj energiji kao ja, želite da budete što više energije svojih želja, želite da uživate ovom periodu godine i da zaista vam ovaj period godine, ali svaki naredni, bude jako magičan i ispunjen čudima i lepotom. Da vas pozovem da pročitate više o vodiču za manifestovanje. Vodič sam održala prošle nedelje, to je bio jedan online događaj, međutim transformisala sam ga u kurs, tako da sve snimke tih predavanja sada imate na jednom mestu. U pitanju je jedan kurs koji vas uči kako da se povežete sa sobom, uči vas kako da manifestujete sve ono što želite u životu, kako da ne samo da preduzimate prave akcije, nego da iza tih akcija uvek stoji odgovarajuća energija, podržavajuća energija koja zapravo je uvek ta koja određuje ishod svake akcije. Tako da učim vas kako da se povežete sa sobom, da osvestite svoje želje, da date sebi dozvolu da idete za njima. Učim vas kako da detektujete sve prepreke koje stoje na putu ka vašim željama, ka vašim velikim ciljevima i kako da ih onda jednu po jednu otklanjate redom. I naravno za kraj kako da što više i što češće budete u energiji svojih želja, da uživate u procesu sve dok se sve to što želite ne manifestuje i u vašoj realnosti. I također jedan sastavni deo tog vodiča jeste deo o ženstvenosti i ženskoj energiji. Tako da svi vi koji osjećate da vam je potrebno da prigrlite malo više svoju žensku energiju, ovaj kurs će vam biti itekako od pomoći. Zaista je nešto potpuno novo, nešto što sam kreirala iz svog srca i svoje duše i znam da, mislim, vidim već po reakcijama žena koje su prošle kroz njega, znam da će svaku osobu koja bude došla u kontakt sa tim materijalom transformisati iz korena. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da ćete maksimalno uživati u decembru i januaru, tu sam da vam pomognem na svaki mogući način. Više informacije o vodiču za manifestovanje pronaći ćete u opisu videa i puno vas pozdravljam, želim vam predivne dane ispred nas i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!